pozdrav svima, dobrodošli u neki klip, moje ime je Nikosa089 i danas ćemo igrati Angry Birds Action. Da, ovo će biti nova igrica na mom kanalu. O. Ništa. Nema veze. Ajmo dalje. Neka malo smanjim. Tako. Da se ja bolje čujem. Shvatio sam da sam pretiho u videu. Deset ovih moram destruirati. Savršeno. Ajde pokri. Čuta. Eto ga. Jer ti da ćeš puknuti. Ona meni, ne tu. Još imam jednu pticu. Nije savršeno. Savršeno. Destroy 4. I mislim da ne bi bio problem 4. Ajde. Yes, to. I kako je ovo bilo dobro. O moj Bože. Koliko? 6. Treba dođe sad do gore. Kako ću? Može ovako. Pa di baš tu? Kolika je meni sreća. Jao. Tako, sad je savršeno. Još jednu pticu, dobro. Eto ga. Kutiju, ne. Jes, kutiju smo destruirali. To. Super. Jej. Ajde više. Ajde. Free chest. Ajde. Okej. Bombu smo odključali. Dobro, ajmo da vidimo nešto. Ajmo, tu smo 3 ove. Rezidencije. Okej, šta ti možeš? To ćeš destruirat, može. Okej, ovo je bilo dobro. Ojoj, meni. Ova ptica je majke mi dobro. Koliko jaja? 4. Može. Caka bum. Šta se? Sve neke gluposti. Caja, kušaj. Ajde dalje. Stani. Ova tu možeš ići ti tamo. Bum. Jej. Ho. Bi se moglo takmičenje. Di baš ovdje. Pukne.
Pum. Tako se to radi. Još 2 ptice. Biće dovoljno. To ćeš ti izrediti, jel tako? Da, samo sanjaj. Da. Nekad stvarno ovako budu usporene snimke. Smo 2. Blast boost. Ajde. Dobro je. Još malo. Broj bodova. Bomb. Čekaj, tu mogu osvojiti još jednu pticu. A ne mogu više gore. Dobro, ajde još ćemo tu zaigrati. Yes. Bomba. Ili bomba. Epic Soldier. Ti mene zezaš. Jel ti mene zezaš? Gore kutija. Idi gore. To je bila kutija. Da. Tu ćeš me sad staviti. Tako sad. Oh shit. Šta? Sada caj. A gdje baš ovdje me stvore? Ajmo ica. Ojoj. Će biti malo teže. Tebe želim. Ti si mi potreban u životu. Što? Ali... Dobro ću. Stoj tu. Bravo, dušo moja. Nije dobro je. Dobit ću 2 zvjezdice za ovo. Pogledaj, plesačica ko priči. Jedna zvjezdica. Ti mene zezaš. Gledaj ga što pleše. Šta +3? Šta ćemo dobiti? 1 dijamant. Wow. Ok, očito ne mogu. A pa to je to od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!